Je volio da mu jedan sin bude inženjer, jedan doktor, jedan književnik. Da se ponosi sinovima. Sestru nije ni spominjao. Ja rekao, ti odat me cigare, malo me na ulicu. Ja i ovi Vesko, ja moji druge stajali tu i ovaj ugostiteljski će da ugasi cigar na njega. To je to. Što nisi rekao? Monopolosno. Nešto sliku drži javno sa svojim. Da te mi pokaže druge, tu ubiješe jedan, pa još jedan. Jesi. Jesi li se što naljutio od mene? Cijeme stiži. Stavila na zemlji se ne može ni naći. To što oce nikad nije bilo, kamoli da sad može biti. Od poznanja kuka sve nema i potom je jedino. Najbolji su narodi umrli, a najgori postaše najbolji. Hvala. Hvala. Hvala.